Izađem napred, ih ne vidim više nikad u životu, ni jednog, ni drugog, ni nikog. Alo! Probudi se! Probudi se! Čuješ? Alo! Tu šta pričam s tobom? Čuješ? Pogledaj me. Okreni se. Pogledaj me! Što spavam? Da noći mi odgovoriš u pitanje. Kažem ti, što spavam? Pogledaj me sam. Odgovori mi. Pogledaj me! Pogledaj me, noći mi odgovoriš u pitanje, idem da spavam, ajde! Pogledaj me! Znači, ne pogledaš? Odgovori mi, ko spavim, odgovori mi, idemo, ajde. Odgovori mi. Alo. Kuću mi spavim. Dobro, samo mi odgovori. Odgovori mi na pitanje. Odgovori mi na pitanje. Jem. Odgovori mi. Odgovori mi. Odgovori mi na pitanje. Spavim. Odgovori mi na pitanje. Odgovori mi, spavim. Jer, prvo šta te pitan? Kreni se da te pitan. Pijeni. Spavam se. No, što mi kažeš? Šta ti kažem? Šta ti kažem? Istinu. Kako istinu? Šta ti pričao znam kad si vadio osticinu? Jo. Šta si pričao? Da mi zavrli za onih doma. A to si pričao? Jel si to pričao? Ne bi. Zbog čega si to pričao? Kažeš istinu. A zbog čega si to pričao? Šta mi odgovoriš? Zato što ona moja drugarica. A to si pričao, znači ti bi išao u hotel? Pa, rekla je da ne smijem, da idem. Odgovori mi na pitanje. A što si to rekao? Odgovori mi što si rekao to. Odgovori mi. Daj moja, pusti me. Odgovori što si pričao to, jesi to pričao? Jesi. Što si to pričao? Kažeš, kaži istinu. Što si to pričao? Odgovori mi, šta si to pričao ko si sa mnom? Odgovori mi. To s tobom. Odgovori mi si jutro. Pa šta? Je višao u hotel, odgovori mi, višao. Odgovori mi na pitanje! Odgovori mi na pitanje, Biža, odgovori mi! Ne bi išao. Ne bi išao, ne bi išao. Tako da, ja ti kažem opet isto, ne bi. Što si pričao to? Jel? Odgovori mi! Jeli! Ja vam snaga da pustim da sam... Oću mi odgovoriš što si pričao to! Zato što imam pravo da pričaš što hoću. A namjerno si to pričao da te izabere, za mene bi biš uhvatan. Da... Odgovori mi što radiš ovo, odgovori mi što radiš ovo! Da, da ne... Imam da radim šta hoću! Pa
Radi šta hoćeš, Ružo. Ti i ja, onako radi šta hoćeš. Na, posle tebe. Dobro, da, znam. Posle tebe. Okej, radi šta hoćeš, to je najviše. Ja ništa nisam morala. Ništa me više ne interesuje. Jeste još neko trenu. Ništa me više ne interesuje, žena. Svata žena ništa ne interesuje, ti razumeš? Ne bi ti više ugotao. Ne, ne bi. A me ne interesuje ništa. A što si rekao da ti izabela? Pa da, to što imam pravo da pićam što ja budu. Pa što to radiš? Pa se svega, da, imam, ne, ja ti nisi sa mnom bilo. Da, a što sam odjutro, radi neke stvari sa mnom? Pa jebi ga, zato što ti neću radiš. Odgovori mi na pitanje što radiš to! Odgovori mi! Ma ja ću spavati. Nećeš spavati, odgovori mi na pitanje. Dobro, brate, nećeš. Nećeš. Hajde to foliranje dosta, hajde. Nećeš. Hajde, ne foliraj se više. Odgovori mi na pitanje. Onda mi odgovori na pitanje! Odgovori mi na pitanje. Odgovori mi na pitanje. Režeš prse tamo, ja? Pičku da se. Ja ne ližem. Da, vidjela sam. Ja prsu ne ližem. Da, uguraš prsku. Ne gledam, ne gledam, ne gledam, ne gledam, ne gledam. Pa gdje su tu čotine žurice? Ne znam. Da, pa gdje ste jedno za drugo i uživate. Aj, aj, ti i ovaj begin, aj. Pa jebo te on, bre. Makni mi ga, bre, mogu da razgledam, bre, mi te ne mogu da vam. Ajde, makni mi se tamo, bre, nosite se u pičku. On je rekao da se mi volimo i da ne treba da pravim scenu. Ma nosi se u pičku, makni mi ti i on, bre, aj. Neću se. Ajde, beži. Neću. Makni mi se, bre. Više ti loše nije uredno. Pa jebo te on, bre. Ajde, beži. Ja sad ti kažem što ti radim. Gledajte. Da ti si me usro. Ti. A ja. Ti. E, dobro. Ne ti čuo? Da. Da, što radiš ovo? Hvala ti puno. Što radiš danas ovo? Ja usro. Ja te usro. Dobro. Okej, hvala. Ja sam te usro i to je to. Ajde, završeno. Ajde. Ja sam te usro. Ja sam, ali to je bitno. Bi, ajde. A sad ti rekao ne. Neću. Nećeš da učiš, nećeš da učiš. Ajde, beži, poliraj se, ajde, bre, ajde, poliraj se, ajde, bre, ajde, bre, da glumiš budali, bre. Pusti me, bre, čovječ, ajde. Jesi rekao da nećeš da, jesi rekao da ne biš u hotelu, govori mi na pitanje. E, biš u hotelu? Išao bi suđe, samo ne sa tobom, ajde. A što pričaš da, odgovori mi što radiš, šta? Što ti se ponašaš ovako, ti je ovdje prema meni? Neću, ajde. Neću da se pomeri! Ponašaš se, bre, idiotski, ajde, bre, želim, bre, pešiš pomere, ponašaš se idiotski. Kako se ponašaš? Ajde, ja sam tu usao i pomeri se, ajde. Nisam rekao. Skloni se, bre. Neću se. Skloni se. Neću! Jo, terorista, stigao u rekam, Saddam Hussein. Odgovori mi što si rekao, tu smo zamijenili. Odgovori što si rekao. Odgovori što si rekao. Teroristički napad na... Odgovori što si rekao. Na rehabilitaciju. Odgovori što si rekao. Ne diraj me, ja ti kojim ne diraj. Što si rekao? Odgovori što si rekao! Odgovori! Smiri se bre čovječ, koji ti kurec. Normalno jebote, šta ti je, šta vrišti, šta bi lemiš, ajde. Odgovori mi na pitanje. Odgovori mi na pitanje. Smiri se! Ajde. Idi spavaj tamo, ću da spavam, ajde. Neću, ću da mi odgovoriš, nećeš, hvala ti dok mi ne odgovoriš na pitanje. Odgovori mi na pitanje! Na koje pitanje? Odgovori mi na pitanje! Na koje pitanje? Na koje pitanje? Ne razumem, na koje? Odgovorio sam ti na svako koje sam postao, daj. Ne biš hotan? Ne bi. Što si onda pričao? Pa što pričam, pričao? Za mogu, imam pravo da odgovori, pričam. Odgovori, što radiš? Što? Što si se ponašao ovako večeras prema meni? Odgovori mi! Ja sam se šutirao ispod slava. I pre toga si bio bez obraza. Nisam. Ja sam pre toga samo ispoštovao slavu. Ja samo slavu poštovao pre toga, slavu. Znaš, su svi rekli da bi ti svaku jebao mater, da nemao mesto, zdravite mi, jo! Na mesto bi mi svako je zamisli jebao te život. Jao, šta ja slušam o tebi. Sram te, mi, jo! Hvala ti puno, ajde. Pošto me sram, hvala. Odgovori na pitanje. Na koje pitanje, bre čovjek? Odgovori što si pričao ispred. Pričao sam celu noć. Šta si pričao? Svaš. Šta? O, svaš. Pa reci šta? U našem odnosu. I šta si rekao? Da bi, da to, da ostavim se njom do kraja života. Eto. Odgovori mi. Odgovori mi na pitanje. Ma joj, spavam se. Ne zanima me, odgovori šta si pričao. Joj, ko ti bi naložio da radiš ove scene na sada? Te neko loži sve vreme. Ja, pa ti si prvi radio. Ne znam ti pitan, ako loži, joj, bre, ajde, bre, okej, okay, možemo mi da završimo našu odiseju.
Da li možemo? Završavamo Odiseju i to je to. Možemo? Da li možemo? Da se ne blamiramo, više završimo. Ja te pitam što si radio ove stvari. Evo ja ti kažem. Ja te pitam što si radio ove stvari. Ja ništa ne pitam. Što si pričao? Evo pitam da odgovoriš što si pričao. Svašta kažem ti o našem odnosu. I što si rekao? Pa, ne znam što ti konkretno imam. Sve mi interesuje. Što si rekao? Pa ne znam, idi pitaj nju, ja ne mogu da se sjetim. Što si rekao? Odgovori mi. Svašta. Što si rekao? Svašta. Završimo, normalno, ako ljudi se rastanu... Da, pa će rekao da ti zabere zomine. A ja, pričali smo baš to, koga mi zabere zomine. Ja sam jedan drug, ja želim da je budem drug. Razumeš? Fora je u tome što ja nju ne gledam kao osobu, kao, da, pa kao žensku osobu, razumeš? Mi danas večeras. Ja nju ne gledam, meni je žao što sam bilo šta uradio sa njom, razumeš? Da, ja nju želim kao drugaricu. Ti piš u hotel. Jel ti slušaš šta ti ja pitam? Odgovori mi na pitanje, biš u hotelu. Jel ti slušaš šta ja tebi pitam? Odgovori mi na pitanje, biš u hotelu. Ajde, ne lupetališ, ajde. Maja, ne smaram više. Ajde, pusti me da odmaram jebote. Šta smaraš, brate, ajde. Pa sa tvojim ponašanjem bi, kako se ponašaš? Sa tvojim ponašanjem bi, hoćeš iskreno? Da, sa tvojim ponašanjem, kako se ponašaš bi? Pa čuješ, što ti imaš to meni? Kako se ponašaš, što je ponašanje bi? Jasno. A ti nastavi tako da se ponašaš. Ja sam te uništio i to je to, ajde. Ajde. Ej, Maju, ćemo spavati. Da, sad to pričam, ajde. Da, ponašaš se kao kretenka i to je to. Šta? Šta? Pa da, sad to kažem, sa tvojim ponašanjem bi. Sa tvojim ponašanjem bi. Svoje ponašanje bi. Tako se ponašaš. Razumeš? Pa ti i svi drugi, pa samo ne možeš ti zajebavati, ti i svi. Ja mogu dovoljno, ja mene boli kurac u životu, razumeš? Ponašajte se tako i to je to. Razumeš? Razumeš? Prvi 15 minuta si za sada sam. Prvi 15 minuta. Kapiraš? Bija. Kaži da sam te ja usao. I rekao, snis. I mi tamo, ali ti se. Lepo što ne ideš tamo. Što što ti pitam? Isto sam te ja usao i zvoli tamo. Ajde. Ajde. Hoćeš? Sam te ja usao. Ajde. Ili tamo sa onim begenom, ili tamo si čarac sa njim, ajde. Ajde. Kako sam te ja usao u životu. Ja sam to usao. Ne, okreni se do me. Pustima ću da se... Neću da se okrenem, odgovori mi na pitanje. Koje pitanje, mama? Odgovori mi na pitanje. Koje pitanje, brate, postavljaš mi 26 puta. Ne višu, pa to odgovori. Ne kažem kako se ti... Ne zanima me, odgovori mi! Odgovorim. Nemoj da se dereš, žena Božija, praviš scene bez veze, ajde. Odgovori mi što si to pitao. Što si to pitao, odgovori mi što si to pitao. Da, zato što sam pitao, imam pravo da pitam što hoću. Kako se ti ponašaš, tako ću ja da se ponašam. Ja sam ti lepo objasnio, ponašaj se na sve. Razumiješ? Misliš u hotel? Kažem, kako se ti ponašaš? Kažem, kako se... Odgovori mi na pitanje, mi odgovori, bre! Sve zavisi od tvojeg ponašanja. Mogu ponašaj. Normalno, bre, si ti normalno. Da li ću, da si čuo? Da si čuo? Ponašaj se. Ja nisam voljno, ti si voljno. Ti si voljno.
braniš ti njega, ajde bre tamo bre. Samo ga branim, rekao sam ti šta je rekao, nisam ga branila. Ja, znam ja šta je rekao i kako, šta mi radim, nisam ja budala bre, ženo bože. Rekao je, on tebe voli, ti njega voliš, nemoj da praviš scene, ma, to je bre, rekao. Ma bre, nisam ja budala bre, alo, na mene da moj, ti meni da ove kretene pričaš, ti meni ko je šta rekao. Stavi za mene. Tako što sam pitao, razumeš tako što sam pitao, pričali smo o svemu. O čemu? O svemu. O čemu, recimo? O svemu smo pričali. O čemu odgovorim? O svemu. I? I šta je? Kako se budeš ponašala prema meni, tako ću se ja ponašati prema tebi. Kad budeš bila normalna, dobra, ja ću biti normalna i dobra. Je li ti jasno? Odgovorim. Majo, neko više budavice, ne molim. Aj. Samo da već vištiš, samo praviš sranja da vidiš. Samo praviš sranja. Kako si vjetla se poljubio na venčanju? Jel si se poljubio kako si vjetla? Nisi. Nego? Kako si? A tako si se poljubio? Da. Nisi se poljubio, a? Šta? Kako smo se dogovorili? Ne. Kako? Kako si? Dobro, ja sam ljubio, evo ako sam. Nisi se poljubio. Sekund. Da, sekund. I šta još vidimo? Šta si još uradio loše? Ovako si uradio. Pitam te šta sam još... Kako? Vidim si venčanicu ovako. Šta ti možeš ne vidiš venčanicu? Zato što je to svadba. Ako ti vidiš venčanicu? Svadba. Šta ne kažeš istinu? Šta si? Koju istinu da ti kažem? A šta te lažem? Šta te lažem? Ti imaš pravo meni da nešto zameraš. Ako sam prešao preko neke svadbe... Da, ne radi, ne želim da radiš ti dalje te svadbe. Ako sam prešao. Razumeš? Što bi išao u hotel, reci mi. Ne bi. Ne, ne bi. I? I šta je problem? Šta hoćeš još? Koje još pitanje? Koje još pitanje imaš za mene? Govorim mi koje. Šta si pričao? Svašta. Šta, pa reci mi svašta, šta. Da želim se nam da ostavim do kraja života. Bože mi. Šalim ti, čisto da ti kažeš da si pričao. Da mi je žao što smo bilo šta imali, da želim da budem drug sa njim, da mi je žao što nismo ostali druga. Uglavnom to. I? Šta još? Pitam te, šta još hoćiš? Da ti kažem, odgovorim. Da, kad ste bližo ovdje ovako. Pa i šta? Na što to liči? Na što liči? Da, svadba. Kako to vezi, nisi mi običao da neće raditi štari konci? Nisam, ne, ti si mi običao da neće na štip, pa će da možeš utiraš. Naravno, ako ne radiš štari konci. Nisam radio dok ne misliš što pa radiš. Jesi radio.